To je meni bilo, znači, to je neopisivo. Pa kad sam krenula gore, bolam vode da se napijem, ja sam samo ovako počela da se davim. Ni tam, ni mam. Jojo. Ali razumiješ onaj, radila sam, našla sam posao, radila sam, pokazat ću ti baš na WhatsApp kad se budemo čuli, onaj kak poslao sliku, radila sam onaj na autopraoni. Radila sam u kuhinjiku, pomoćna kuharca, sjekla krompir, pomagala. Ti izvini što prekidam, ali ti nisi neko ko neće da radi. U suštini si Naravno, radila u firmi, radila gdje se, gdje mi sam pomozi. šta, neke autodijelove, šta ste radili? Gdje se ide na šivenje, Okej. tu išla. Okay. Gdje, kako? Pa dobro, krojački neki salon, šta je bilo? Pa na mašini Pa šivenje, ja, ja. I mogla pokrojački, ne. su mi tri prsta otići. Hej, to je opasan posao, Merisa. Da, jel, da, ja, Bog bok Mars, Mars, ja, da. Bok Mars u firmi, Ja. Pogotovo ako nisi onaj, ako se ne možeš skoncentrisati dobro na posao, to je Ali opasno. zamisli ti to radiš po suncu, u onim čizmama, svi oblači patike, a Merisa sunce odgorijevo. A meni je bitno da se moje noge ne naladi. Čizme su, znači, ovako, evo, vjeruj mi, ovako od ovde, znači, i mantil, onaj, kola dođu, svaka kola sam slikala, znači, meni je usisavanje, da brišem prozore, znaš, da lijepo uradim, ako nešto dadnim para, ja sam našla bila jednom 100 maraka, sam rekla evo 100 maraka, ovaj rekao jedan, a što nisi sebi ostavila, halo, meni na grbaču da ide na 100 maraka, ne, ja sam lijepo rekla, evo lijepo, čovjek će doći po pare i čovjek je bogam tog dana došao po pare, znači ja da uzmem 100 maraka, men tu A ne on treba, njemu da men dvije tu ne pare treba, ostalo. Ma šta će, tuđe ne treba, da. Ne treba. Ni Marka. I ja sam lipo i kola i sve lijepo radila, usisavala, brisala stakla. Znači onim najjačim, onim kak se zove onim, pomozi mi. Nije osvivač. Onaj Hochdruckreiniger, Kerherov, onaj. Java, ono što se pere auta. Onda Hochdruckreiniger. uzela četku, onda brisala oni dole, oni podmetače, oni sve, ma to je bilo super. Onda bakšiša dobila. Zamisli ti, sunce odgorijeva ti u čizmama. Jedina ja, znači budala u čizmama, a svi su pametne u patikama. On leke, meni je preče sebe zaštiti, nego onaj... Da ja zebem i ne, nego da ja, da moje noge budu mokre, pa prala tepihe. Pa išla jednoj ženi za 20 maraka, oprala jedno 10 tepiha, i tu nešto znači, što? Ne Što to? znači. Čisto pošteno, slušaj. Isto pošteno. Hvala Bogu. Samo što drugi ne vjeruju da ja to mogu, razumiješ? Samo što drugi ne vjeruju. A sad kad sam oslabila, sad bi ti samo pokazala jednu sliku, ne znam bi li našla i kad bi me vidio, ma bolje i neće da me vidiš. Pošaljite mi privatno tu sliku. Poslat ću ti privatnu sliku. Onaj, koliko sam ja, znači, spala, tu je, da vidiš na meni, ni bolje, ni ništa, noći, tu je za plakat, za plakat. Evo više ove jaške što sam poredala. Puše na Vidiš prozor. Arminovu? Ja? Puše na prozor, Ove gore. jaške. Ovo men puši na, sa svih strana. Jednu sobu, znači imamo jedno I kupatilo kuhinju. i Soba i jednu kuhinja. kuhinju. Ništa mi više ne imamo. Soba i kuhinja i pat. Ništa, ništa, ništa. Znači, trenutno sam stavila Kirju ništa. plaćamo. Kirio plaćamo 150 150 računa. interneta ti imamo radi male, nemamo ono, znaš, da ćeš reći sad imam ja antenu, pa ono, znaš, da imaju Znam, samo filmove ono tu. YouTube-a. Samo YouTube, znači, imamo. Ovo sve što sam ti do sad, znači, ispričala, nadam se da si me shvatio ne Posla pogrešnom sam. osobom, nego kako bi rekla, iskrenom osobom. Slušaj, pa Toliko. nisam ja neko ko ušao da te zajeba, evo ne znam koliko si uspjela skontat, koliko nisi, ja nisam neko ko ušao da se zajeba je to. Znaš, prvenstveno, onaj, vjerujem u Boga i onaj, znam da neke stvari što ti se dešavaju, ne znam, ima
ajde rećemo od ljudske ruke, ne mogu tako reći, znaš. Ali opet, dragi Allah će to sve, on gleda, on će to posložiti, Merisa, vjerujem. Znaš, da to bude dobro, vjerujem. Znaš, no. Uvijek, posle kiše dođe sunce, uvijek. Znaš, uvijek posle kiše će doći sunce i Allah će da to bude sve dobro. Vidit ćeš. Ja znam da će to biti tako, ja, i ovo sad što ja tebi kažem, sad ćeš ti reći, znaš, treba to načekat. To je bez daljnjeg, znači treba načekati da dođe bolje i dala, da, ali vjeruj mi, dala svakome da olakšanje, tako da će, doći tebi to olakšanje. A oće ako Bog. Vidit ćeš oće ako Bog da, ja šta će, Black, hvala ti, Enida, hvala, Jasmina, hvala svima. Daj samo odraviti, to je sve noće. Oće ako Bog da, ja šta ćeš, pa eto sad ćemo se, sad ćemo onaj, riješit ćemo i to, ba bit će to sve dobro, bit ćeš. Nadam se ako Bog da, Božu pomoć. Znači sebi kako treba. Znaš, dragi Allah, nije ništa se, evo, kaže mi ovo večeras, onaj što smo se upalili, digna.